Probudi se. Šta je bilo, Ivana, zašto ne budiš? Nešto se događa u štabu. Konji su do Milena, slušaj. Čujem. Nisu valjda vukovi opet u blizini. Ko to kucalo ovo to? Ne znam. Mada mi zvuči kao da je ovo Nikola. Sad ću da pogledam. Jeste. Jeste, on je. Zatvori vrata, Miloše. Zatvori vrata, ako Boga znaš. Nikola, prijatelju, šta je sa tobom? Kako to izgleda? Daj sveću i kandilo. Pali sveću i kandilo odmah. Nikola, šta se to sa tobom dogodilo? Što si tako iscijepan i krvav? Izgledaš kao da si video duha. Gore. Video sam gore. Povređen si, smiri se, čoveče. Udahni i reci nam šta se dogodilo. Ubilo ih je. Ubili su ih, sve su ih ubili. Ko je koga ubio? Šta si video, pobogu? Moja braća, Jovan i Bogdan. Mrtvi su. Ubili su ih. Nikola, kako mrtvi? Ko ih je ubio? Ivana, donesi nešto da ga prebijemo. Moram da idem da potražim pomoć. Nemoj, Miloše. Ne idi napolje. Nemoj ako ti je život mio. Nemoj zbog čeljadi svoje ubića i tebe. Šta pričaš to, nesreća? Šta si video, Nikola? Moju braću. Konji su ih ubili. Ali to nisu bili konji. Kako misliš konji koji nisu konji? Bilo ih je mnogo. Beli konji. I konjenici koji su srasli za njih. Izgazili su ih sve do smrti. Dobro. Odmori ti, Nikola. Sad ću da se vratim. Moram po pomoći. Nisi dobro, druže. Miloše, ne idi napolje. Kumim te Bogom, nećeš zoru dočekati. Pusti mene, decu imaš. Zakuni mi se da nećeš ići napolje. Dobro, obećavam. Zakuni se u decu svoju. Dece mi, neću ići napolje, ali šta da radim sa tobom? Pusti me da odmorim. Biću ja dobro. Šta bi ovo sa Nikolom? Nemam pojma. Nikada ga nisam video ovako. Misliš li da se stvarno nešto dogodilo Bogdanu i Jovanu? Ne znam. Samo znam da mi Nikola ne izgleda kako treba. Ranjen je i izgleda kao da je poludeo. Miloše, tako mi Boga mislim da sam čula kopita kako kruže nedaleko od kuće. Kao da idu ka štali, a potom odlaze ka šumu. I ja sam čuo. Zato i ne idem napolje. I zakleo sam se u decu. Pogledaj kako napolju tutnji, kao da se nebo spustilo. Konji divljaju, nebo divlja, a ti budi pametan. Miloše. Molim. Nikola je umro. Nikola nije stigao da ispriča Milošu šta mu se tačno dogodilo. Sve je bilo konfuzno, nejasno i zastrašujuće. Upao im je u pola noći u kuću, krvav, pocepan, povređen u nezverenost straha, pričajući kako su mu braća ubijena. I govoreći Milošu da nikako ne sme da ide napolje. Miloš i Ivana su sačekali jutro, pa su tek onda izašli iz kuće. Miloš je tada primetio da su vrata štale otvorena i da dva konja nedostaju. Svašta mu je prošlo kroz glavu. Kako su se odvezali, uplašili nevremena, nekako probili ogradu i pobegli. Ali mu još uvek nije bilo jasno zašto je Nikola uopšte bio napolju u to doba po onakvom vremenu. Otrčao je do Nikoline kuće kako bi obavestio porodicu šta se sa njim dogodilo, ali tamo ga je sačekao veliki šok. Ljudi su već počeli da se skupljaju. Bogdan i Jovan, Nikolina braća, su pronađeni mrtvi u šumi. Tada je Miloš obavestio sve okupljene da nema potrebe da planiraju potragu za Nikolom, jer on leži mrtav u njegovoj kući. Tada je čitava stvar postala još čudnija. Svi su se pitali isto. Zašto su trojica braće uopšte bili napolju, u šumi, u gluvo doba noći po nevremenu? Tada je Nikolina udovica Gordana rekla da je Nikola u pola noći čuo kako konji divljaju, a kada je ustao iz kreveta i pogledao kroz prozor, video je kako nekoliko njih beži iz štale ka šumi. Tada je probudio svoju braću Jovana i Bogdana, te su sva trojica izašla napolje i otišla ka šumi da ih traže, da ih vrate. Jovan i Bogdan su pronađeni na drumu u šumi, jedan pored drugog, sa tragovima kopita na grudima.
Svima je bilo jasno da su ih verovatno preplašeni konji izgazili na smrt. Međutim, sa Nikolom je bilo drugačije. On je uspeo da dođe do Miloševe i Ivanine kuće. Bio je poderan i krvav, ali tek kada su ga okrenuli, nakon što je umro, primetili su ogromne poderotine na njegovim leđima. Kao da ga je neko bičevao, ali su rane bile mnogo veće, grublje i dublje. Nijedan bič ne može da napravi takve rane. Miloš je pričao okupljenima šta se sve dogodilo, ono što je znao. Narode, pre nego što je ispustio dušu u mojoj kući, Nikola mi je pričao kako su mu braću izgazili konje, ali je dodao da to nisu bili samo konje. Svi su ga gledali u čudu, a potom je Miloš nastavio. Govorio je da ih je bilo mnogo, da su konji bili beli sa konjanicima koji su srasli za njih. Nisam razumeo na šta je tačno mislio. To su gluposti. Mučanik je verovatno bio mnogo ranjen, pa je počelo da mu se priviđa. Konjanici srasli za konje, pa gde to ima? Kažem vam šta mi je on rekao. Hteo sam da izađem napolje, da odem kod nekog po pomoć. Video sam da je loše. Evo vam moje Ivane žive. Naterao me je da se zakunem u decu, da neću izaći napolje. Govorio je da ako izađem iz kuće, zoru neću dočekati. Ubiće i mene. Braćo, viđao sam ljude pred smrt, ali ovakav strah u očima koji sam video kod njega nikada ranije nisam video. Reklo bi se da je svim okupljenima nakon Miloševih reči prošla jeza uz kičmu. Bilo im je logično da su Bogdan i Jovan stradali tako što su ih konji gazili, ali niko nije imao objašnjenje za rane na Nikolinim leđima. Miloš je rekao kako mu dva konja nedostaju u štali, da su nekako pobegli prethodnu noć, ali tada su i ostali počeli da se javljaju i da govore kako i u njihovim štalama nisu svi konji dočekali jutro. Ljudi su pokušavali da objasne šta se dogodilo i mahom su odbijali da poveruju da tu ima nešto što ne mogu da objasne, nešto što bi možda moglo da ih uplaši. Sutradan se na sahrani trojice braće skupilo gotovo pola sela. Bila je to velika tragedija za jedno malo i mirno mesto. Nakon što su ih spustili u zemlju, ljudi su se razišli sa groblja, a grupa od 20 muškaraca se skupila ispred seoske krčme, među njima i Miloš. Skupiše se da prozbore koju reč o onome što se dogodilo i da popiju po jednu za duše nesrećno stradalih komšija. Polemisali su da li je Nikolu možda napala neka zver koja je i konje uplašila, ili je sve samo splet nekih čudnih okolnosti. Svaki je imao svoje viđenje i mišljenje. Nagađali su šta bi to moglo da bude. Međutim, u pola razgovora, ljudi su začuli stari, hrapavi muški glas. Pričate gluposti. Ljudi su se okrenuli i ugledali starog, pogrbljenog dedu. Bio je to starac Vukan, seoski grbavac i čovek kojeg niko u selu nije shvatao za ozbiljno. Za njega se mislilo da je od rođenja lud, a deca su ga se plašila. Ajde, Vukane, ne budali. Popi jednu na moj račun, samo se skloni. Pričamo o ozbiljnim stvarima. Znam o čemu pričate i znam šta je ubilo Nikolu i njegovu braću. O čemu govoriš, Vukane? Ma pusti izlapelog starca, Miloše. On je jadan ovakav od kako se rodio. Nije on kriv, ali njemu nisu sve ovce na broju. Samo vi mislite da je stari Vukan lud, ako vam je tako lakše, ali ja ću vam sve jedno reći. Nećeš ti ništa, ajde, gubi se odavde. Pusti ga, Dobrivoje, neka priča. Šta ti, Miloše, braniš ovu nakazu pijanu? Nije on nikakva nakaza, nego čovek kao ti i ja. I ima pravo da priča, mene zanima šta ima da kaže. Ajde, Vukane, popi jednu na mene i pričaj. Ti si dobar čovek, Miloše. Slušajte me, nisu Bogdana i Jovana izgazili njihovi konji i nije Nikolu ogrebala, nekakva zver. O čemu pričaš? Jesi li video nešto? Njih retko ko može da vidi, naročito njega. Prvo ga čuješ, a ako ga i vidiš, teško da ćeš poživeti da to nekome ispričaš. Starče, nema mnogo vremena, čeka me posao kući, a i dva konja mi pobegoše, požuri. Zaboravi na konje. Oni sad pripadaju njemu i njegovim konjanicima. E, ima li on ime? Ima, ali se ono ne izgovara na glas. Naročito ne u ove dane.
prve nedelje uskršnjeg posta. Dobro, Vukane, reci nam, ko je on, ko su oni? Zamajavaš nas, a ništa nam konkretno ne pričaš. Čuo sam da ti je Nikola rekao da su mu braću izgazili konji sa jahačima sraslim za njihova tela. I nije te slagao, Miloše. Misliš, govorio mi je istinu? To su demonski jahači. Oni napadaju ljude koji se noću zateknu van kuće i gaze ih svojim kopitama. Baš u ovom periodu, u vreme Todorove nedelje. Ma ti si poludeo, kakvi jahači te spopali nesrećo pijana, miči mi se sočiju. Ako mi ne verujete, izađite noćas iz kuća i krenite ka šumi, pa se uverite. Ako ko od vas i preživi, normalan više biti neće, kao što nisam ni ja. Dobro, smiri se. Ako su oni demonski konjanici, kako kažeš, ko je onda on glavni među njima? On je vođa tamnih konjanika. On se pojavljuje tek iza svojih jahača. On je ogroman, trom, usporen predvodnik koji ide na začelju. Ima lance kojima kažnjava i ubija, tako što bičuje do smrti, ako imaš sreće. Zvuk lanaca označava njegov dolazak. I dosta je bilo. Ajde, popio si, idi sad. Ne mogu više da te slušam. Idi, Vukane, idi, pričaj bajke nekom drugom. Ostavi nas na miru, čoveče. Beži mi sa očiju, ne mogu da te gledam. Pijan si, lud si, neću da razgovaraš sa nama. Nisi trebao da ga oteraš, Dobrivoje. Ja kad bih slušao svaku budalu, ni za šta drugo ne bih imao vremena, Miloše. Ni Miloš nije znao šta da misli. Sa jedne strane, starom Vukanu se nije dalo verovati, ali sa druge, nije mogao da objasni šta se dogodilo sa Nikolom. Još malo su ostali ispred krčme, a potom su se svi uputili svojim kućama, pre mraka. To veče, Miloš je ranije nego inače legao da spava. Naporan dan i neprospavana noć uzeli su svoj danak. Negde oko pola noći, njega i njegovu ženu je neko probudio. Opet je neko lupao na vrata. Otvaraj, Miloše, ja sam. Dobrivoje, šta se dogodilo, zašto lupaš na vrata? Gde su ti konji, domaćine? U štali, valjda, otkud znam, spavao sam. Nisu. Kako nisu, šta pričaš? Nema ih, ni tvojih, ni naših, svi su pobegli. Došli smo po tebe, idemo da ih tražimo. Da ih tražimo po ovakvom vremenu? Nema nama života bez konja. Oblači se i polazi sa nama. Pošao je Miloš sa Dobrivojem, a ispred je bilo još 6 muškaraca. 6 komšija kojima su konji probili ograde i pobegli iz štala. Nisu smeli da ostanu bez njih, morali su da krenu da ih traže, jer iako je noć, ujutru bi već bilo kasno. Pričao mu je Dobrivoje da je video neke konje kako trče ka šumi. Niko nije znao šta se događa i kako je moguće da se tako nešto desi. Šta je toliko moglo da ih uznemiri da svi do jednog pobegnu? Poneli su fenjere i pratili tragove kopita koji su vodili ka šumi. Padala je kiša, duvao je neki vetar, a negde u daljini kao da je grmelo i bivalo je sve jače i jače, kao da se nebo stapalo sa šumom. Ovo nije dobar znak. Šta to, Miloše? Da grmi krajem februara, to ne biva. Nećeš valjda i ti da počneš kao ona pijanica Vukan. Ne postoje nikakvi mračni jahači. Kad si pijan, mrak je svuda oko tebe. Pusti to, pusti budal. Koračali su sve dublje ka šumi, jer su ih tamo vodili tragovi kopita u blatu. Onda je jedan od njih uzviknuo. Čuju se neki konji. Slušajte. Ljudi su zastali, osvrtali se oko sebe. Zaista su se čuli konji, ali niko ih nije video. Delovalo je kao da su u daljini i da im se približavaju. Bio je mrak. Nije se moglo videti, ali Miloš je osjećao jezu koju nije mogao da objasni. Setio se tada Nikolinih reči da nikako ne izlazi napolje, jer jutro neće živ dočekati. Tada se Milošu učinilo da neki beli konji trče drumom ka njima. Kako su se oni približavali, tako su se kiša i vetar pojačavali. Kao da su ti konji sa sobom donosili nevreme i nesreću. Miloš je gledao u njihovom pravcu i kako je ugledao njihove siluete, shvatio da sa tim konjima nešto nije kako treba.
Svi do jednog su bili beli, a njihov zvuk nije bio kao kod običnih konja, već drugačiji. Upozoravao je ljude i pitao ih da li i oni vide konje, ali svi su začuđeno gledali u Miloša. Izgleda da je samo on mogao da ih vidi. Stajao je kao skamenjen na drumu i posmatrao kako se približavaju. Tada je jasno video konjanika na belom konju sa sabljom u rukama kako ide ka njemu. Imao je beli plašt koji mu u potpunosti prekriva lice. Hitao je kao munja ka njemu, a na nekoliko metara od njega samo je nestao. Miloš je osjetio kako je prošao pored njega, osjetio je kako se zemlja pod njim trese. Tada je ugledao još mnogo takvih konjanika. Toliko se uplašio da je ispustio fenjer iz ruku i pao na zemlju pored puta, u blatu. Kada je podigao glavu, video je na desetine belih konjanika koji nisu imali noge, već im je trup bio spojen sa konjskim telom. Svi su imali bele plaštove, prekrivena lica i sablje. Napravili su krug oko muškaraca i kao da su nekog čekali. Konji su ništali zvukom koji Miloš nikada ranije nije čuo. Tada je primetio da svi konjanici gledaju ka drumu, u pravcu iz kog su došli. A kada je i on pogledao, video je ogromnog crnog hromog konja sa konjanikom, jedinim koji je imao noge. Crni plašt, ogromnu sablju i lance koji su zveckali. Lagano i tromo se približavao ostalim. Svi su gledali u njega i kao da su čekali naredbu. Miloš je gledao u Dobrivoja i ostale. Stajali su na drumu, ali kao da nisu vidjeli konjanike. Samo su se okretali oko sebe, očigledno zbunjeni onim što čuju, a iz nekog razloga ne mogu da vide. Hteo je da ih upozori, da vikne da se sklone odatle, ali nije smeo. Plašio se za sopstveni život. Samo je posmatrao crnog jahača koji se polako približavao ostalim konjanicima. Zaustavio se ispred njih, a Miloš ga je tada bolje video. Činilo mu se da ima preko 2,5 metra, ogromnu sablju u jednoj ruci i lance u drugoj. Oči crne kao noć, ali lice mu se nije vidjelo, jer je bilo prekriveno kalpakom. Kada je tamni jahač podigao sablju, konjenici su krenuli da gaze ljude na drumu. Konji su bili toliki da kad se propnu na zadnje noge, bez problema bi kopitama udarali ljude i obarali, a potom bi ih udarali po grudima dok ovi ne umru. U roku od nekoliko sekundi svi su bili mrtvi, osim Dobrivoja. Njega nisu dirali, ali onda su se konjenici pomerili u stranu, a Dobrivoju je prišao glavni, tamni konjenik. Dobrivoje je vrištao, urlao, ali je i dalje izgledalo kao da ne vidi šta se događa. Nekontrolisano se osvrtao oko sebe pitajući šta se to dešava, zašto su njegove komšije mrtve. Tada je konjenik propeo svog ogromnog crnog konja i oborio Dobrivoja. A onda je lancima udarao po njemu, toliko snažno da je Dobrivoje posle drugog udarca zaćutao. Zauvek. Miloš je i dalje bio u blatu, zbunjen, preplašen i pomiren sa sudbinom da je verovatno on sljedeći. Tamni konjanik se tada okrenuo ka njemu, pogledao ga, a onda su ga primetili i ostali koji su se brzo okupili oko njega. Miloš se pridigao na kolena i posmatrao ga, dok mu je lagano prilazio sa lancima koji se vuku po zemlji, dok se sa njih sliva Dobrivojeva krv. Stao je ispred Miloša i posmatrao ga. Ništa nije govorio, ali se njegovo teško, hrapavo disanje jasno moglo čuti. Ispružio je sablju ka Milošu, koji je gledao u zemlju. Spustio je sablju na njegovu bradu, a onda se konj oglasio. Kao da Milošu poručuje da ga pogleda. Podigao je glavu i ugledao njegove tamne, crne oči. Oči bez života, bez duše. Milošu su suze tekle niz kamenjeno lice dok ga je tamni jahač posmatrao, kao da mu u dušu zadire. To je trajalo nekoliko sekundi, a onda je jahač visoko podigao sablju. Miloš je tada zatvorio oči i misleći na Ivanu i decu pomislio kako je ovo kraj. Kako ga uskoro neće biti. Jahač je tada nešto izgovorio demonskim, hrapavim glasom. A ostali konjenici su propeli svoje konje na zadnje noge.
Miloš je čuo tapat konja oko sebe, a onda je shvatio da se oni udaljavaju, da odlaze. Kada je otvorio oči, nikoga nije bilo. Ni crnog jahača, ni belih konjenika. Bio je sam u šumi, a oko njega na drumu su ležali njegove mrtve komšije i prijatelji. Počeo je da plače i legao je u blato gdje je ostao do zore, dok se nije razdanilo. Ujutru su ga pronašli ljudi iz sela. Sedeo je pored tela mrtvih prijatelja, skamenjen, bezličan. Samo je gledao u njih tužnih, preplašenih očiju i ponavljao da ne zna šta se dogodilo i da ne zna šta je video. Nakon toga nije mnogo govorio. Želeo je da može da zaboravi tu noć, ali nije moglo da bude tako. Kada se vraćao sa sahrane svojih prijatelja, sreo je starca Vukana. Video je kako ovaj stoji pored puta i posmatrao ga ravno u oči. Šta je bilo, Vukane? Video si ga, Miloše. Video si sve njih. Kako ti to znaš? Jel još uvek misliš da sam lud? Misliš li da pijem bez razloga? Ne pijem da zaboravim, već da ne mislim, jer zaboraviti ne mogu nikada. Koga sam video, Vukane? Šta ih je to ubilo? Ko je bio to? Šta je ta stvar? Konjanike koje si video, oni su todorci, a on, tamni jahač sa lancima, najveći i najsnažniji među njima, on je veliki todor. Oni su mračna, zla bića, konjanici mraka i tame. Niko ne zna tačno ko su oni. Misli se da dolaze iz sveta mrtvih, ali to niko pouzdano ne zna. Zašto mene nisu ubili? Zašto sam samo ja preživeo? Nisi samo ti preživeo, moj Miloše. Šta pričaš to, Vukane? I ti si imao susret sa njima. Kada, za Boga, nikada to nisi pričao? Kome da pričam? Ceo život sam ludi, grbavi Vukana, ali ja nisam rođen grbavim. Imao sam 10 godina, kada me otac poveo sa sobom da jurimo konje koji su pobegli. Kao i vama, u šumi smo naleteli na njih. Mislim da mene nisu hteli da diraju, ali on je pao preko mene, moj otac. Dok su njega gazili, mene su povredili, a grba se pojavila kasnije. Crni konjanik ga je zbacio sa mene i posmatrao me ravno u oči. A onda su odjahali u mrak. Crni Vukane, ti si bio samo dete, ali zašto mene nisu dirali? Oni kažnjavaju, Miloše. Zato gledaju u oči i traže greh, grešne gaze ili ubijaju mnogo, mnogo surovije. Već sam ti rekao, ti si dobar čovjek. Mora da te zbog toga nisu ubili. Dobrivoje je bio loš, rđav. Video si kako se ophodio prema meni. Zato je završio kako je završio. Šta da radim sad? Kako da živim? Kako da se ponašam? Kako da nastavim? Nećeš da radiš ništa. Živiš i pokušaj da ne poludiš, a na konje zaboravi. Njih uzimaju i odvode u tamu gde svaki dobija po svog konjanika koji nikada neće sjahati sa njega. I da sam na tvom mestu, nikada nikome ne bih o ovome pričao. Ali ti si pričao, pokušao si da nas upozoriš. E, moj dobri, naivni Miloše, ja sam matori, pijani, ludi Vukan. Meni i onako niko ne veruje. A ne bi ni ti, da nisi svojim očima video velikog Todora. Ukoliko vam se dopada sadržaj na kanalu, lajkujte, komentarišite i šerujte. Subscribeujte se i kliknite na zvonce kako biste bili obavešteni o novim pričama. A ukoliko vam se ovaj video dopao, onda pogledajte i ostale slične. Priče o Drekavcu ili Petru Blagojeviću, domaćem vampiru, ne biste smeli da propustite. Hvala što pratite, Baba Jago.